kad pogledaš te neke svoje prve klipove, jesi ti u tom trenutku znao šta radiš? Ne mogu da ih pogledam jer su izbrisani sa YouTube-a. Ali čekaj, rekao da ćeš 18. februara da pokušaš još jednom ako ti se skine ban sa YouTube-a, ako ne, zauvijek ćeš da se oprostiš od te platforme. Pa zatražit ću drugu šansu, to je zove kao program druge šanse u YouTube-u. I mogu da zatražim sada tu drugu šansu 18. februara. Još nisam, zato što neki ninja tamo iz Azerbejdžana trenutno nešto kucka, pokušava da uradi nešto povodom mojih kanala, a to ništa nije zasigurno i ne znam koja je sudbina mog YouTube-a. Ali u slučaju da ne mogu da se vratim, ja sam prešao na novu platformu na kojoj mi ide fenomenalno i YouTube bi koristio samo kao, da kažeš, dalji kontakt sa mojom publikom, zato što i YouTube je dostupniji publici i onda bi pravio neke klipove koje sam već pravio, gde poklanjam novac ljudima, gde usrećujem ljude. To bih radio na YouTube, ali i live-ove koje generalno radim, od kojih živim, bih nastavio da radim na toj novoj platformi.